sad mi se jede sendvič. Dajte sve od sebe. Okej. O, to je lako. Naravno, napravit ću mnogo lep sendvič. Bićete oduševljeni. Dakle, počinjem. Prvo treba iseći kobasicu. Da, tako je. Treba puno kobasice. Jao. Dobro, gde sam stala? Tačno. Uzet ću kalup u obliku leptira i iseći šareni hleb. Divno. Preko leptira ću namazati fil. Stavit ću debeli sloj. Divno, ali to još nije sve. Vreme je da stavim različito voće. To je to, može se zatvarati. Posluži se, draga. Ne jedem to. Dobro, i ja ću uzeti šareni hleb. Samo što ću ga premazati čokoladom, a ne filom. Što više čokolade, bolje. To je zakon. Da, divno. Preko ću sipati žele bombone. Mala ih obožava. Ponovit ću to nekoliko puta. Završila sam. Bako, šta misliš? Bravo. Jao, šta je to? Jao, to je neverovatno veliki sendvič od šefa. Kako ga jesti? Nastavljam. Sir, povrće. Da, tako je, još malo. Na kraju kobasica. I to je to, može se zatvarati. Gotovo. Prijatno. Što? Nikad nisam videla toliki sendvič. Oduševljena sam. Ali prvo ću probati ove slatke leptiriće. Hajde, letite u moja usta. Kako slatko, mnogo mi se sviđa. Dosta, idemo dalje. Wow, ovaj šareni sendvič također izgleda dobro. I ukus je dobar. Da, nije loše. I konačno vreme da probam ovaj veliki sendvič. Jao, ali kako da ga zagrizem? Ne mogu da otvorim usta toliko. Dobro, probat ću malo. Wow, koliko punjenja. Neverovatno. Oduševljena sam. Pobedio je najveći sendvič. Stvarno? Tako mi je drago. Hvala puno. Da spremate? Hajde. Naravno, već imam ideju. Uzet ću gotovu tortu. Ma, šalim se. Treba mi samo poklopac od gotove torte. A sada uzimam rozenati. Kod mene ukus jagoda. Sipam u kalup. Tako je. A sad ću rasporediti sve po celom poklopcu. Da, treba mi tanki sloj. Ostalo je sačekati dok se sve stvrdne. Odlično. A sada dodajem fil. A zatim stavljam jagode. A preko koru. I ponavljam to nekoliko puta. Odlično. A sada okrećem. Bako? O ne, je li spava? Hej, ustaj! Šta je bilo, Hloja? Tvoja torta je divna. Vreme je da ukrasim svoju tortu. Napravila sam kikice od marcipana. A sad ću napuniti okrugli kalupi čokoladom. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A zatim dodajem fil. I pravim čokoladne kuglice. Kako slatko. Moram ukrasiti ih trakama od marcipana. I ubacujem male jestive igle za pletenje. Ja ću napraviti remek delo za Lindsay. Sigurno nećete uspjeti bolje od mene. Baka najbolje kuva. Moram simulirati. Što? Baki je postalo loše. Treba joj medicinska pomoć. Imao sam negde lekove. Vaskrsle. Zombi.
Odlično, a sad ću malo pokvariti šefovu tortu. Ubacit ću prst unutra. Bako, šta ste uradili? Ukusno. Ja moram je popraviti. Stavit ću preko kalup i napuniti ga nutelom. A zatim dodajem Skittles bombone. O da, kako lepo. Ostalo je samo dići kalup. Wow, odlično, sve ide kako treba. Posuću sve šarenim konfetama i to je to. Wow, kako lepe torte, obožavam ih. Hoću da počnemo od ove. Kao da je pletena. Ali to je prava torta i mnogo je ukusna. Ok, a vreme je za sljedeću tortu. Wow, koliko Skittlesa. Obožavam ga. Čokoladne kore su divne. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ova torta je sa nutelom. Kako super. Wow, i ukus je predobar. Oduševljena sam. Ova roze torta je pobedila. Čestitam. Da, znala sam da će moja torta biti najbolja. Sljedeći zadatak su palačinke. Jel može? Odlično, mala. A baka je najbolja u tome. Ne slažem se. Jao, kakve veze ima ko kuva bolje? Bitno je kuvati sa zadovoljstvom. Da bih spremila testo za palačinke, uzimam jaje i što više brašna. Wow, a brašno liči na sneg. Uključujem i... Ups, izgleda da sam nešto uradila pogrešno. Ali što? Ne razumijem. A mislim da će unuci biti baš drago ako napravim palačinke u obliku srca. Stavit ću kalup u tiganj, a zatim sipati malo testa i to je to. Kakav miris. A ja volim praviti palačinke na specijalnom šporetu. Tako ih je baš zgodno okrećati. Gledajte kako to rade profesionalci. Da, odlično. Mogu da počnem. Polako. O, da. Prva je spremna. Okrećem je. Gledajte kako mogu. Op, i sve spremno. Šefe, pogledajte moje srce, zar to nije preslatko? Ja, opet oni. Ups, izgleda da je moja palačinka malo izgorela. Ajuj, šta da radim? Ideja. Dok se oni raspravljaju, ja ću ukrasti šefove palačinke. Tako je. Niko ništa nije primetio, svaka mi čast. Evo, šta? Katastrofa. Palačinke su nastale. Treba hitno spremiti nove dok imamo vremena. Dakle, dodat ću kakao i učiniti moje palačinke čokoladnim. Nadam se da ću tako pobediti baku. Da. A još ću nacrtati jednoroga. Znam da ih mala voli. Tako je, još malo. Wow, ispalo je baš dobro. Može da se okrene. Wow, svaka mi čast. Nadmašila sam sebe. Oho, bravo šefe. I ja sam skoro završila. Ostalo je dodati belu nutelu. O, da. Tako je lepa. A preko ću sipati bombone, što više. Jel super? Da, Nancy. Onda ću i ja dodati nešto. I to će biti javorov sirup i maslac. Nema ništa bolje od klasike. Tako je. Prijatno, mala. Wow, kako zabavne palačinke. Posebno mi se sviđa jednorog. Sad ću ga probati.
Pa ukus nije nešto, ali svakako hvala. Wow, kako slatka srca. Ko ih je spremio? Mislim da je to bila baka. To je jako dobro. Sviđa mi se. Wow, palačinke sa bombonama. Ozbiljno. Sad ću probati. Wow, oduševljena sam. To je jako dobro. Pobedila je Nancy 100%. Ja? To? Jau. Tako sam se trudila. Pogledajte moj crtež. Želim nešto od kokica ili same kokice. Kokice? O, super! Dakle, treba mi zrna za kokice. Sipat ću ih u toster. Tu će se sigurno brzo spremiti. A sada uključujem. O, već čujem kako zrna pucaju. Izgleda da nešto nije u redu. Wow! Hvatam! Nevjerovatno, napravila sam tostove od kokica. Jao, izvini, bako. Dakle, stavit ću tost na tanjir i preliću ga čokoladnim sirupom. Čokolade nikad nije dosta. A sad ću dodati što više žele bombona. Prvo, žele trake. Sandy ih obožava. Zatim, žele nudle. I na kraju još jedan sloj čokolade. Pokrivam sve drugim tostom i to je to. Svaka čast, unuko. A gde sam ja stala? O, tačno. A već sam nabola kukuruzna štapić. A sad ga treba ugrejati. Uradit ću to iznad sveće. O, da. Pogledajte, odlično mi ide. Wow! Super, bako! A da, ja sam genijalna baka. Stavljam kokice na tanjir i prelivam ih voćnim džemom. Imam jedan džem od kivija i još jedan od jagoda. Sandy će se sigurno dopasti to. Jao, šta je to? Ja ću sipati zrna u aparat za kokice. Bako, izvinjavam se. Dakle, sipat ću sva zrna unutra. A sad mi treba prašak Stardust. To je prašak koji se pretvara u žvaku. On mi treba za lepu boju i ukus. Sipat ću prašak svih boja. Baš je lep. Da, to je baš ono što mi treba. Samo pogledajte kakva magija se dešava u aparatu. O, da, lepota. Jesu svi spremni? Onda krećemo. Prijatno, Sandy. Wow, kako super! Dakle da počnem? Probat ću prvo sendvič od kokica. Prvi put vidim tako nešto. Kako slatko! Sviđa mi se. Dakle, kukuruz sa mojim omiljenim džemom. Sad ću ga probati. O, da! Baš mi se sviđa. Idemo dalje. Vreme je da probam šarene kokice. Jedva čekam. Njam, njam. Tu je još i žvaka. Nevjerovatno. Ko će pobediti? Teško. Dobro, pobedila je baka. O, da, a ja sam pobedila. Uskoro mi je rođendan. Spremite mi rođendansku tortu. Važi, uzet ću činiju i sipat ću brašnu u nju. Zatim šećer, mleko i 2 jaja. Poslije ću dodati jestivu boju i promešati sve. Odlično. Vrijeme je da sipam to u kalup. Napravila sam ljubičastu koru. Prelepa je. Fil ću koristiti od čokolade. O, da, obožavam ga. Sastavit ću šarenu tortu. Napravila sam kore različitih boja, a u sredinu ću sipati nutelu. O, kako lepo curi. Opet stavljam koru i premazat ću sve filom.
Divno. To će biti jako dobro. Ostalo je razmazati fil i ukrasiti moju divnu tortu. Okolo ću staviti šarene svećice, a odozgo ću staviti žvaku. Kako lepa i sočna torta ispala. Sigurna sam da će se svima dopasti. Ja također imam tortu. Samo što sam je kupio u prodavnici. Ali treba mi samo poklopac. To će mi biti umjesto kalupa. Dakle, istopit ću čokoladu u čajniku. Tako je. I sipat ću u plastični poklopac. Tako je. Rasporedit ću svu čokoladu po kalupu. Odlično mi ide. A poklopac mi više ne treba. Bacit ću ga. A sad ću pokriti tortu poklopcem. Tako, jao, pobrkao sam poklopce. Trebao mi je čokoladni poklopac, a ne ovaj. Jao, zašto sam ga bacio? Ne, pukao je. Šta da radim sad? Ne. A šta se desilo? Šta treba spremati? Šta je na crtežu? Piletina. Važi. To nije teško. Dakle, imam jedno pile, stavit ću ga na pleh. A ovo ću skloniti. Idi, prošetaj. Dakle, prelit ću piletinu uljem i dodati začine. Divno. Eto, moja piletina je spremna. Shayli će se svidjeti. A šta je kod vas? Jao, zašto vi imate torte? Zašto ovdje meso? Tražila sam tortu. Pa dobro. Ova torta izgleda baš dobro. Sad ću je probati. Baš je lepa. A unutra je čokolada. Sviđa mi se. Ostalo neću ni da probam. Ova torta je pobedila. To, pobeda je moja. Vaš novi zadatak je jaje na oko. Jel vam jasno? Važi. Obavezno mi trebaju jaja. Jel da, bako? Hej, šta radiš? Dakle, odvojit ću žumanca od balanceta. Šefe? Da, tako je. Pa šta je to? A ne, treći put nećeš uspjeti. Jao, šala nije uspela. Okej, vreme je da umutim jaja. Nekoliko minuta i moja rolna od jaja je spremna. Tako je, ostalo je malo sačekati i uviti to sve. Svaka mi čast. A sada dodajem kečap. I pržim belance. Da, tako je. Pogledajte šta sam napravio. Predstavljam vam sushi od jaja. Sad ću ih iseći, dodati kečap, sen, nekoliko grančica ruzmarina i to je to. Moje remek delo je spremno. Svaka čast. Ali ni moje jelo neće biti loše. A ja ću spremiti za unuku kajganu sa krastavcem i paradajzom, a klasični doručak. Jesmo već počeli. Moram hitno spremiti nešto. Nema mnogo vremena, tako da ću ispržiti jaje uz pomoć brenera. Da, uradit ću to u tanjiru. Pazite! Miriše lepo. Ups, izgleda da sam preterao. Hoćete skoro završiti? Gladna sam. Završili smo, Sophie. Wow, svaka vam čast. Super, jao, izgorela jaje sigurno neću jesti. Izvini. Dobro, sad ću probati šta je baka spremila. Wow, to je baš ukusno. Da, sviđa mi se. Idemo dalje.
Wow, šef je spremio za mene novu delikatesu. Suši od jaja? Nikad nisam jela tako nešto. Jo, nemam pojma da jedem štapićima. A dobro, uzet ću ih rukama. Wow, to je ekstra. Šefe, pobedili ste. Vaše jelo je najbolje. Da, ja sam najbolji bako.